Sad, ova! Sad, obala! Ovaj dan započinjemo na izletištu Ljeskovac iznad Priboja. Savršena noć je bila, ovdje smo spavali, do ovdje smo se vozili oko pola sata, bilo je lošeg, dobrog asfaltnog puta, lošijeg asfaltnog puta i na kraju makadama. Potpuno je udaljeno, a skroz iznad Priboja imamo savršenu panoramu, savršen pogled na Priboj. Čak u daljini se vide i Durmitor, vidi se Ljubišnja planine u Crnoj Gori. Ovdje spremamo doručak i nastavljamo dan. Danas je u planu da idemo u ledenu pećinu. A doručak pravi kamperski. Kajgana sa slaninom, paradajz i sir iz okoline Priboja. S obzirom da najavljuju pakleno vruć dan, mi ćemo ga provesti na veoma hladnom mestu. Da bi došli do ove pećine, morali smo iz Priboja da uđemo u Bosnu, nakon toga se vraćamo u Srbiju i ovo je put za Crnu Goru, za Pljevlja. Vidjeli smo možda dvoje, troje kola, niko živi ovdje ne prolazi. Mene ako pitaš, ovo je ovdje raj. Definitivno raj na zemlji. Koliko smo daleko od Priboja? Sada smo skroz na drugom kraju opštine Priboj, znači dalje ovo pripada opštini Priboj, sama granica sa Crnom Gorom. Pljevaljska opština je odavde na 5 minuta vožnje kolima. Selo Krnjača, krenuli smo put ledene pećine. Znači da je puna leda, zato se zove ledena. Tako se zove. Rekao si imaju dve, tako? Jeste, jedna pored druge. Dobro. Imaju više naziva, sve zavisi kako su ih meštani zvali. Ledena pećina, ledenica, pećina Krnjača, to su neki nazivi. Koliko je daleko odavde? Pa imamo jedno 15 minuta hoda. Ajmo. Idemo. Radimo danas, isto abzajl kao juče, već ti je poznat, samo što za razliku od juče gdje smo imali veštačka sidrišta, ankere koji su bili ubušeni u steni, danas koristimo prirodno sidrište. Šta je sigurnije? Pa oboje je podjednako sigurno. Mislim, proverimo. Dobro. U ovom slučaju drvo i nema greške. Ovo je pećina, ali ja bih više rekao da je jama. Jeste, jeste. Meštani je zovu pećina i tako je ona je od davnina u nazivu je pećina. Stoji da je pećina, ali ona je u principu jama. Dobro, jama. Koliko je dubina dole? Do dna, do kraja. Vidjet ćeš, imamo jednu kaskadu koja je ravna, pa posle ona nastavlja još da se spušta. Cela dužina je možda do 60 metara. Dobro, ima dosta. Ima. Uže! Je li dobro? Jeste. Kako ste je pronašli? Je li vam neko rekao za nju ili... Ja da znam, ovdje, ti si mi pričao, niko ne dolazi ovdje, je li tako? Ne. Sem vas dvojica. Je li ti rekao neko za nju? To je legenda u gradu, yes. Od uve. Da postoji ledena pećina. Ja sam, bukvalno maštam, ne znam, 10 godina sam radnik razmišljao kako ući u tu ledenu pećinu dok nismo... naučili te tehnike kako se bezbedno spustiti i ušli malo u priču generalno u boravku u prirodi. Ajde, idemo. Ajde, baš mi nosi. No. Opala. A osjetim sad već malo hladnije od dole. Opklizamo malo ovdje. Prirodni ledomat. Da. Na donji otvor ulazi hladan vazduh, a ovdje izlazi topa.
Ovde se sad već oseti dosta hladniji vazduh od dole kako dolazi, ali je jako lepo ova mahovina. Idemo dalje, samo da mi prođe ranac ovde ispod drveta, da se ne zaglavim, malo skupim noge. Opala. Pošao. Spatično. Malo dok se ne opustim prvi trenutak, dok krenem svaki put, malo neki strah bude, ali onda posle već to ide. Evo ga. U, još ima. U, ali je dobro kad gledaš gore. Ali je moćno. Sad se ovde već dah vidi. Ovde je već ispod 10 stepeni. Opa, vidimo. Evo ga i sneg. I evo nas. 1. avgusta stigli na zimu. Da se zna šta snimatelj mora da prođe da bi snimio emisiju. Bravo, Peki. E, to je fora što snimatelji koji rade ovu emisiju jedva čekaju dođu do ovakva mesta, kao, baš kao i ja. Idemo dakle sada do dna jame, drugi deo jame koji vodi do samog dna. Može? Spreman si. Spreman, idemo. Ovaj deo je sad lakši, nije skroz strmo. Opet ima leda. Ovo je sve led. Sve led. Da li znaš kad je otkrivena pećina? Pećina je otkrivena početkom 19. veka tako što je jedan aga iz Pljevalja izgubio svog konja ovde u okolini. On je sumnjao da su mu meštani ukrali konja, pa je zapretio meštanima da će im spaliti celo selo, ne budu li mu našli konja. I tako su se meštani organizovali u potragu za konjem i u sred šume pronašli su jednu rupu u koju se jedan od najhrabrijih meštana spustio se i našao je beživotno telo konja i tako od tada još datira priča da je na taj način pronađena pećina. Evo nas, dakle, u ledenoj pećini. Hladno je jako. Znači, ispod nule je temperatura i sve je led. Dakle, kompletno cela pećina je pod ledom. Kad su ljudi videli šta zapravo ima u pećini i da mogu od toga da zarade i da naprave biznis, krenuli su da se bave eksploatacijom leda. Obarali su balvane pomoću kojih su se spuštali u pećinu, napravili su neke lestvice po tim balvanima da bi se mogli spustiti, odvaljivali su sekirama ili nekim alatom komade leda od 50-70 kg i led su čak transportovali na primorje, čak i do Dubrovnika. Kako su bre mogli da izvade toliku količinu 70 kg leda, komad leda? Da, pa ima gore imaju ostaci nekih drvenih čekrka improvizovanih koji su oni napravili, pa tako pretpostavljamo da su na taj način to izvlačili. Još jedno me zanima, kažeš do Dubrovnika. Da. U 19. veku. Da. Na koji način? Kažu da su led umotavali u slamu. Trebalo im je otprilike 7 dana do Dubrovnika i naravno ne može da stigne cela količina leda, nego otprilike pola. Se otopi, pola stigne. Za 7 dana, što je opet dobro, slama je služila kao izolator. Tako. Koristilo se za pravljenje sladoleda, za rashlađivanje pića i sav taj biznis je
pokvario... Tesla. Yes. Tesla si izvišljao sa strujom. Dobro. Koliko si ti puta bio ovde u pećini? Pa 5-6 puta, ne više. Jesi nekad nekog dovodio ovde? Nikoga, vi ste prva ekipa. Odlično. Jel znaš koliko je još duboko dole? Tu ima još nekih 20-ak metara. Ali u suštini najveći led ovde. Jes. Ja znam, obično je u pećinama temperatura 7-8 stepeni. Da. A ovde je interesantno to da je ispod... Jes, prirodni ledomat, tako ga zovu. I tokom cele godine je temperatura ispod nule ovde. Jako je zanimljivo biti ovde, dakle, kompletna je pokrivena ledom, skroz je ceo pod, celo dno je pod ledom. Ovde imamo brdo od nekih 4 metra visine leda. Ovaj stub je veoma zanimljiv i još nekoliko manjih stubova punih leda. Kako kaplje voda od kondenza, tako se stvori novi led. Vojo Kolđić se zvao čovek koji, na čijem je imanju ova jama i koji je vadio led odavde. Sad zamislite vi 70 kilograma jednu komadinu leda, po nekoj našoj proceni tomu dođe ovako nešto. Ja imam cepin, jedan to služi za led i koliko je, u stvari, nije ni malo naivno i jednostavno lomiti led ovaj. Samo sam ga zagrebao, ozbiljan fizički posao. Ali je hladno rukama, sad sam se već smrzao. Sada, kako smo ušli, moramo da se vratimo. Malo je teže, ali nije ništa zahtevno. Znamo već tehniku, tako dugo. Tako je. Ajmo. Ruke na ovoj hladnoći malo slabije radi. Može. Znači, ništa, ja samo vučem... Tako, ti vučem. ...ovu stranu, a ti, Aleksa, vučeš drugu, je li tako? Tako. Može, idemo. Čekaj sekund, samo da namesti pojas. Opala. Čekaj, ovu vučem, ovu. Opala, opala. Čekaj, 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 čekaj. Op, kliza se. Tako, jednom vamo. Idemo, opa. Idemo, opa. Opa, su mi se smrzne ruke. Ajmo, opala. Čekaj, ajmo. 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 O, Aleksa, vučeš, čupaš, ko pravi. Uci, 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 uci. To, to, to. Dakle, penjamo se gore uz pomoć penjalice. Duško je trebalo 5 minuta, meni će trebati 15 sigurno, ali dobro. Može, idem gore! Ovde! Idem. Može. Minut pauze moram. Pauze. Mario. I nakon nekoliko minuta penjanja izlazim iz jame. Unutra je bilo oko -5 stepeni, a na površini je oko 30 stepeni. Priznaćete, velika temperaturna razlika. E, sad je. Toplo, nema više. Zime. Em je toplo, sam se dobro zagreo. Na samo 20-ak metara od ove jame ima još jedna jama koja ima veći ulaz, kako kaže Duško i Aleksa, i koja takođe ima leda, ali ne u toj količini kao ova. E, sad idemo i u tu jamu kad smo već ovde. Au, ali je ova moćna. E, to je jama.
nijedan dan na reci nije isti, nijedan dan u planini nije isti. To je dinamično okruženje koje se menja iz trenutka u trenutak i moramo da budemo konstantno na oprezu. Adrenalin kao adrenalin je na najnižoj granici jer moramo ostati pribrani i fokusirani na stvari koje radimo. Komen! Uf, ovo je bio dobar komad. Polako, polako, sklonjen sam ja. Dobro. Kaže Duško da je on skroz sklonjen na sigurno, tako da je bezbedan. E sad ovde ide deo gde ću visiti kompletno. Dakle, stena ide da kažem u minus, pa ću morati da visim. Op, klizam. Još sad ovde već visim, kao malo dodirujem nogama, ali to ne znači ništa. Evo ovde sada kompletno visim i idemo lagano. Visoko je fino. Baš je visoko. Ali je moćno. Sad tek vidim. Ali je dobro. Ovde je sad već hladno. Hladno, ali savršeno dobro. Ali je dobro. Malo sam se krenuo. Ali nema veze. Opala. I. Opala. Evo me, na sigurno na tlu. Pun je pod mahovine i tako je mekano kao po tepihu da se gazi. Baš je mekano, lepo, savršeno. Hajmo da se sklonimo zbog ovih odrona, idemo na sigurno tamo dole. Moćne su obe pećine, svaka na svoj način, ali ova nekako kad dođeš ovdje ima neku silu, neku snagu, moć neku, baš je onako, baš je moćna, strašna. Tek kad pogledam Duška tamo, tek onda dobiju neku dimenziju koliko je stvari ogroman prostor, koliko je on sitan, na nekih 30 metara od mene je. I dolazimo i ovdje do leda, daleko manja količina nego u onoj prethodnoj pećini, ali također ima dosta. Evo nas opet u jami u zamrzivaču, a? Ledena kao i prethodna. Šta znamo o ovoj pećini? Pa na 20 metara je odmah pored prethodne pećine. Isti princip kao i one pećine, puna je leda, u ovo ima znatno manje leda. Ove pećine su lepe na svoj način. Meni je ova recimo lepša i atraktivnija zbog dosta većeg otvora i dužeg abzajla nego u prethodnoj pećini. Prvo smo nju mi našli, pa smo posle našli ovu prethodnu. Uopšte nismo ni znali da su jedna pored druge, nego smo sasvim slučajno našli onu prethodnu. Je li ima nešto zanimljivo u ovoj pećini? Ovdje je najzanimljiviji je deo jedan gde možemo da se provučemo kroz led. Sad ću da ti pokažem. Hajde, ideš prvi, ja za tobom. Ovako. Sad ćemo probati da se provučemo kroz ovaj prolaz. Malo je zaledio, ali trebalo bi... Evo nas na drugoj strani. Malo se lomi led. Lako njemu da se provuče ovuda kad je 10 cm niži od mene i 15 kila lakši. Koliko je ovo jedno? Pola metra prolaz, a? Jeste, pola metra. Ajde ovako. Ništa, noge prvo tako kad se provlačiš. Noge, evo ga. Ali je usko. Evo ga. Oba, op, skliznuh. Evo ga. Što je dobro ovdje. Ćao, Peki. Što je dobro ovo.
I ovako, kad ste umorite, snagu dobijete u proteinskom baru G-Drive. Tri omiljena ukusa pronađite na nekoj od Gazprom i niz benzinskih stanicama. Ja sam svoje kupio na Gazprom benzinskoj stanici na Zlatiboru kad sam dolazio ovde. Ovo je kikiriki čokolada. Može. Ću još neko imam jednu. Baba. To je to što se tiče jama za danas. Ajmo napolje. Sada ja mislim najteži deo. Aha, najteži deo dana. Ajmo. Najteže za kraj. E, sada mi ovde Dule pomaže, on će me pomagati sa još jednim užetom i zajedno ćemo se izvući da što pre izađemo odavde. Može, Dule, idemo zajedno. Može. Sad. Bravo. Sad. Oba. Sad. Bravo, Dule. Sad, ova, sad, obala, sad. Sve ove tehnike koje nama navodno služe za zabavu i koje tako izgledaju sa strane, u suštini služe nekoj mnogo većoj svrsi da sutra u slučaju nekih nesreća u planini, u kanjonima, na rekama, možemo da pružimo adekvatnu pomoć. Sad! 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 Dobro, mogu sam. Ozbiljan fizički posao. Ja ne znam kako su oni ljudi izvlačili led, slušaj. Ali ovo, ozbiljan fizički posao. Ajde, se sklanjamo odavde. Dosta za danas. Sve. Video, a? Slušaj. Smejali ste se? Pa lako je da se smeš od dole, naravno će se smijem. A kad dođeš da se ti penješ, kad ti dođeš na rede, onda je povuci, potegni. I u sumrak izlazimo iz jame i završavamo avanturu za danas. Srbija krije toliko neverovatnih destinacija kao što su bile ove jame i hvala ovim momcima što su mi ih pokazali. Zadovoljstvo je bilo biti ovde ako mene pitate. Ako vi želite da krenete ovako neku ekstremniju avanturu, pa izvolite, pridružite nam se u nekom narednom periodu.